Ani, pusti ga na pred. Hajde, mato Žanjo! Ne znam gde su, lazi tu! Hajde, hajde! Ajde će nađe, ma izluđi se. Evo ga mato Žanja! Evo ti mato Žanja! Evo ga mato Žanja! On je bitan i sve! Ovi svi! Pusti ga u stanu, pusti ga u stanu. E, već biži, Tero, brni malo. Pa da ja ti nađem ja sad? Baci, baci, ne mogu da je. E, laži ovako da se dogovorimo, ja der jaje i petarde. Za novu godinu ima ti dan i ukras i sve, i balone. A ti da mi daš mlad? A ti da mi daš mlad, a noći? Ne, ne. El možeš? E, noći? Nemoj da služaš mamu, mi će ti kupimo, lažete ovo. Daki! Mamu će dođi pre mamu. Daki! Mi čekamo, el može da kupi, daki. Daki! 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 A onda će dan tvojom bati 20. I on će da mi kaže 10. Daki, sad? Je li imate kinder jaje? Koliko? Jedno? Punu kutiju, kaže. Punu kutiju? Ajde, zadnji momak, daj tu kutiju, ajde. Daj zadnji momak, ajmo da vidi Daki, ajde. On će da donese, ali da pokaže gde je mlado. Ali da pokažeš gde je on, dono. Evo ga tamo, zadnji, celu kutiju nosi kinder jaje. Zadnji laziš. Evo ga tamo, gledaj sad. A gde je mlada, če gledaš? Koliko puške? Gledaj, je, gde su puške? Koliko kinder jaje. Pa, ste kupili kinder jaje? Pa, nismo znali, nije rekao na vreme. Hajde, sad ćemo u selo da mu kupimo, nek da mladu pa ide. Orion, imaš kinder jaje? Idi, donesi dve kutije, jel može dve kutije? Ne, ne, jednu, ne, to mogu dve kutije. Jednu, hajde, prazi se. Evo, Orion. Momci, dođi do vama da vidimo što ima ove sobe. Hajde, kume, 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 dođi vama da pogledamo što ima ove sobe. Daj, da vidimo. Mladoženjo, dajte tu neki dinar tako ga ja i otvaraj vrate i živim. Tako to odgovar, tako to, to, koliko mu daš. Evo, razljer, pazar, mlade, bez barbu da kupimo. Idemo u selo mi da kupimo posle kinderja, ali da vidimo. Niko, daj nam kako ti. Uzni ti, Daki, uzni ti paru pa ti kupi. Ovakve nisi, možeš ovakve zadi šta hoće. I da mokriš i da pereš. A da mu pokažeš malo. Veli, možeš da cepaš ovako, da mokriš, da radiš šta hoćeš, Daki. Ima da kupiš pet kutije za ovo. No, ne, ne, te ne dolaze ovdje, kažemo. Na ovom marke, poznaj ovom marke, ali poznaješ marke? A ovo su dolari. Nema, ovo su dolari. Pričaj, nisu, nisu, plašite. Jel može, Daki? A da mi samo pokažeš, neću tu uzmem mladu, samo da mi pokažeš. Ne. Samo da mi pokažeš. Ne možeš. Evo ovako, ću da mi dam. A da pokažete mladu? Da ga da pokažete. Izvadi ti marki pa se ti on kaže. A da pokažeš mladu. I vati jednu. Ajde Daki da vidimo mladu. Ajde, otvori. Oni je zaključali. Stvarno zaključali, majko. Gde nas zaključali? Ja ga spitao se sobom. 30 godina. Evo, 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 pravo, pravo. Na isto mesto. Časti ruku. E sad, sad da mi pokažeš Daki mladu. Ajde. Ajde, Daki, pokaži. Pokaži, bate malo, pokaži. Pokaži, brate. Daki, druge marke sad traži ti ide. Pokaži, sinu, brate. Pokaži te malo, pokaži te malo, brate. Nemoj to naš brate. To naš brate. Jel tam, sokole? Izgleda da jeste, bre. Ovo je pravo, mlade, mu možda uzim. Eto, smo da ste pravo. Da, a gde nam je onaj, ono smo kupili, je? Ima, jesu uzim, ovo nema da vraća. Jel desna, ne? Alo, va? Lava ne da uzim, ajde, idemo ovdje. Grozi, doći uzim ti. Ti da uzim svoj mladu, nema da pustaš. Imaj ću se. Gleda, ti ovu ne puću, ja ću ustaviti. Tu je prija, tu je prija. Tu je prija, tu je prija. Gde njemu tata, ti treći. Ja me vinje, jo. Da ja da se vrlo kutu da sad. Mađarina, breći se smo. Da, ipak se na treće ostala, koja će na mene. Daj mu kuraču. Tatjana. Tanija. Ne meneš od zala, tako ne mrdo ne zala. Da, da, da. Dao si da me zajebe. Ajde, ne vidiš te. Koliko je? Koliko je? Koliko je? Koliko je? Koliko je? Ja, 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 ja,
pravde mora da pije. Opade! Oba dve kume, nije to ver. Oba dve vrade, da. Vera ima. Nije mnogo u svetu, nije. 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 Ej, može kamera, mene je Mile taj kuma. Samo za nas. Samo ženski rog. Mali, levi smira. Evo, evo. Evo. Da završimo sutra i to je gotovo. Pa šta? Ajde na utjehu. Smeš, bro. A šta ne? Ti, majka, li će me uvar ubiti. Figurajka. Ajde,
Gledajte, nožice na... Vladito, ajde Vladito, vam molim te. A, ćemo zajedno, a? Lijepo ćemo vam. Jeli, zoko moj, ali treba zajedno da stojimo. Da. Šta se za to prvo radi? Čekaj, čekaj, gdje je Vladito? Ajde, šta sam to učinio? Šta je Vladito? Šta je Sita, da, da. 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 Bacaj te, bujice, bacaj te, bacaj! Bravo, Nalina! Ode mi u ovo! Ano, mi ovdje nak malo! Bacaj malo! Sad se baš razliženi, sad se baš morao! Pa dve imamo! Kako mi smo mislimo? Dajte bliže svijete da zbogu! Ovagle! Ovako, jedan put, drugi put, treći put da ga baciš na kuću! Ja ga ovako moraš! Kuću da ga baciš! Vezi Violeta, dođe vam da spavimo svijeće! A baci, da broj, ništa nikad neće vrniš iz ove kuće! Ako ne možeš, ti neka baci gore! Ti prvo probaj! Jedan, ovako za baši! Dva, sve! Ti! Malo falilo, probio šabu. Svježi ga pa kvali. Probio šabu, svježi to da bude kući teško. E tako. Pa će prema baš. Sad će više ne sam sam. Gor, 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 i dalj se tamo. Zvarno, ajde ovo, pa će ti vidjeti. Ja sam ga... Dobra, ti ti šetimo iz vekra mi. Sve krvu. Iz vekra i babu. Gorane! Gorane! Dođu vam sine da zapali svijeće, odi vam. Vekra i moračko, dani to. U džepu, u džepu. U džepu. Tu, tu, rega. Za uvo, za uvo, za uvo. Za uvo, za uvo. Gdje je sito? Sito. Sito. Da, vidite kako ti vidite. Ja sam samo cijel. Kako je uzao prevato neki? Njega, njega, sito ne tamo. Baci ga, baci ga. Sve, sito je. Da, baci. Nemo da baca sito, nemo. Nemo da baca sito, bre. Ti baci. Pa nema baca sito, bre. Kako nema, baci ga. Baci ga, baci ga, baci ga, baci ga. Daj ga, daj ga. Baci ga, šta? Mama, ne, Gorane. Gorane. Baci sito, baci. Ajde, Gorane. Ajde, još jedan popravljanje. Ajde, Gorane, vam da zapali svijeće, Gorane. Kući ga je dovati. Pa da zapali svijeće. Nimaš. Šta je? Dobro. Ja sam morala, sve ne možda još tu uvijek. Ako bre... Tako, preko pare, preko pare, preko pare. Ovaci je ovako novu, to dobu, to dobu. Ne, ne, gore, ne kupi to. Na ovo dobu. Na ovo dobu. Ček, ček, ček. Mora. Mora se sveće, padne. Mora se sveće, padne. Mora se sveće, padne. Daj ga ona što snimi, daj ga.
Zajte k vam! Naj ovo! Gdje ovo tamo! Gdje Starojko? Starojko! Starojko! Ajde Starojko! Turaj to vam! Turaj to lice vam! Ajde! Gdje Dragana? Dragana! Yeah.
Thank you.
da vratim.